Predstavljamo vam Zoranu Pavić, Zoranu. Rođena u čarapama. Poreklo. Sestra tetke Dragana Bjelogrlića. Obrazovanje. Srednja kuvarska. Karijera. Pa se obliko. Kila do vrha nimalo nije teško. Jopi! Omiljena knjiga. Knjiga? Kumar? Jelo. Sve. Sve. Omiljeno piće. Piće, ne pijem dok jedem. Koju TV seriju gleda Zorana? Vaga za tačno merenje. Deo garderobe. Steznik. Kućni ljubimac. Wonder bra. Omiljeni planinski vrh. Čigota, čigota. Kakvi su Zoranini planovi? Da se ugojim. Muškarac? Nikola Kojo, od kad se ugojio. Sport? Sumo rvanje. Poslovica? Bolje da ljulja, nego da žulja. Voli? Voli? Ne voli? Voli? Ne voli? Šta? Da. Uđite. Čuje li ova žena? Devojka. Šta li je? Slobodno. Slobodno je. Dobrodošli. Hvala. Hoće mi podigne to? Da. Šta treba da vam pomogne? Pa podignu i podignete li ovo? Da vam podignem, šta radite? Šta vam je to? To mi je burek sa jabukama, kako sam na dijeti. Jopi! Ja. Burek sa jabukama, na dijeti sam, znaš, jedva sam se potela, mogu ti reći. Zašto? Ovdje piše, kako bre to piše? Pa piše ispod preko 300 kila ne mogu da uđu. Gde? Pa u lift. Ne bi se mogla pešice morala da dođe. Ne može preko 300 kila, jeste, to je tačno. Nisam znala to. Ali, vaše novokomponovane koleginice se ne obaziru na to, nisu se žalili. E, molim te, mislim, one ne mogu da se poradi sa mnom. Ovo je mislim način, koje bre narodne, pevačice? Vaše koleginice. Ja ošto prazi da ti kažem, mislim, možda na njih ne obraćam pažnju. Prvo, one su razlika između meni, između njih, kao nebo i zemlje. Pa nije to moje mišljenje, to je opšte mišljenje. Mada nisam vas nikad videla kad ulazite u publiku, poznajem. Znate kad ja ulazim u publiku? Pa ne znam. Masa rastao, masa. Pa je masa se razigra, rastori sve. Jupi! To sam videla. Gde ste to videli? U Americi sam to videla. To mora da ste videli na koncertu Madonna i Michael Jackson. Ne. To sam videla u filmu Godzilla. Jupi! Sad znam. Godzilla, pa taj mršavko. Kako mršavko? Mršavko Godzilla. Bož. Što se radite? Rekla sam, jedem jabuku sa burekom, držim dijetu. Znate šta? Odmah da znate. Evo i ovdje. Sada znam, bre. I ovdje u pravilniku piše. Da sam došla u školu, bre, nisam došla u logor. U našoj školi je zabranjeno da se jede. Pa u školu ovo je logor. Nije dozvoljeno. Žao mi je. To važi i za goste. Pa jeste. A ja jedem ko ptičica. Čekaj da vidim ovaj ugor. Jel ko noj? Ko ptičica, očete malo. Vi jedete ko noj, draga moja. Kao noj. Treba mi da... Da izađem da pevam sada. Ili izađem da pevam? Pravit ću se da ovo nisam čula. To ti kažeš. Pravit ću se... Hajde. Pravit ću se da to nisam čula. Udaljit ću se namorskim koracima. Pa valjda ćete nešto da otpevate pre toga. Jeste, ali valjda ću nešto da prezalogajem.